Marko je stavio svoju suprugu ispred Ahmićeve i ne može da joj oprosti što ju je pomenula u negativnom kontekstu. Marko Janjušević Janjuš i Aneli Ahmić obeležili su elitu svojim turbulentnim odnosom. Mnogi su primijetili da se nedeljama unazad dešava među njima nešto više od prijateljstva. Aneli se noćas iznervirala, pa je tokom emisije odlučila da prizna da se već mjesec dana ljube kada kamere ne snimaju u njihovom pravcu. Otkrila je da ju je Janjuš zvao da ide u WC i da ona obuče suknjicu kako bi mogli da razmenjuju nežnost. Gde je nestala ta ljubav? Zašto si mi obećao decu? Ja ću sutra sve da izjavim na mesečnicu. On laže čim zine, on priča kako kome odgovara. On se menja iz dana u dan ovde, ja imam jaku emociju prema njemu. Sutra nam je mesečnica od prvog poljupca, mi smo se ljubili na kvarno svaki dan, rekla je Aneli. Da li si normalna? Ja bih sa tobom sve to planirao, mene boli ona stvar. Šta će ona da kaže? Ja se ne bojim da priznam da se ljubimo. Šta misliš da si me sada isprovocirala? Meni je jedino bitna moja žena i dete, oni me jedino zanimaju. Iskreno je rekao Janjuš. 23 je rekao da smo mi u vezi, tada je pao prvi poljubac. Meni on ništa nije pokvario ovde. Ja ću i dalje nastaviti da ga volim, rekla je Aneli. Hoćeš se boriti i dalje da uđete u vezu, pitao je Milan. Ludilo mozga, meni je moja porodica najbitnija, kada mi je danas uvredila ženu. Nema šta više da pričam sa njom, ja nju nikada nisam udario na ćušku. Jel ste vi čuli kada sam došao ovde da sam rekao da volim da flertujem sa ženama? Kao sa svima, tako sam i sa njom ušao u neku priču, rekao je Janjuš. Ja sam u pravu sve što pričam, je li me zvao da odem u WC na Slavi? Kunim se da je istina, rekao mi je da obučem suknjicu da odem do WC-a, da se pohvatamo, priznala je Aneli.